dobrodošla nam. Bila nam srećna, dugovjeka, neomražena. Od gospoda Boga blagoslovena, od ljudi časna i poštena. Neka bude srećan dolazak tvoj u moju kuću. Od danas pa u buduće ja dobivam drugoga sina. Živio! Zdravo bili! Neka nam je srećna! Amin. Amin. Naša, naša divna li je, naša, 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 naša divna li je, naša, naša. Dzever vaša, a još ljepši dzever vaša, dzever vaša. Gospodine stari svate, podižem ovu čašu za ljubav našo srećno viđenje. Ova svečanost neka bude srećna, čestita, dugovjeka, neobražena, sa svojim milim i dragim ako Bog da. Baš mi je milo i drago što ste se pohvalili tamo kod naših prijatelja, da ste dočekati, da ste imali velike zdravice s put, tako dalje, tako dalje. Neka nam bude ovaj dobitak srećan, dugovjek, neomražen, po sve naš skup ako Bog da. I da se ova aka veselja i ove svečanosti u buduće šire sve više i više i sve bolje, bolje. Da pijemo, da se veselimo, ovdje se vaš da veselo, sve u zdravlju, ratluku, zadovoljstvo ako Bog da. Časno sjeli, a poštenije ustali. Svi zdravo i ja s vama. Živjeli! Zdravo! Domaćine, hvala ti na zdravici. Hvala vama i takim obrazima. Srećan ti dobitak. Zdravo bio. Posle godinu da se obraduješ. Amin. Prvo pa muško gdje sreća i Bog pomaže. Amin, da Bog da. Da napuni pun dom i neka bude srećno za oba doma. Živio mi 100 godina napunio. Živio pa. U strpezu, ni strpezu, boca rakije, boca rakije. U strpezu, ni strpezu, boca rakije, boca rakije. Na zdravce je starom svatu, nek se napije, nek se napije. Na zdravce je starom svatu, nek se napije, nek se napije. Zdrav stari svat. Zdravo bio. Gospodo svatovi, u ime vaše imam slobode da pozdravim domaćina. Da ovome ovnu okrene rogove naopako, da sjedemo, jer smo se dosta umorili, a njemu veliko dobro učinjeli, kuću mu napunili, da se i mi malo odmorimo i ograšimo i spremamo za put. Pa domaćine, ispunite moju molbu. Hoću. Gospodo svatovi, budite slobodni, izvolite, umorni ste i tako dalje, ruke na korist. Zdravo bio, živio. A pomoći Boži, a veseli Boži. Se u toga da veseljeti bilo važno. Veseli se ovi dome došao golubija tu svome. Veseli se ovi dome došao golubija tu svome. Što se ne bi veselili kad smo jova oženili. Što se ne bi Kalovita potočljiva, kalovita